Danas ćemo na malo drugačijem terenu ugostiti jednog od najtalentovanijih fudbalera u Srbiji. On ima samo 20 godina i već je privukao ogromnu pažnju javnosti od kada je zaigrao u crveno-belom dresu. Takođe, ove godine je debitovao i u seniorskoj reprezentaciji Srbije. Ja pretpostavljam da već znate o kome je reč. Sa nama je danas Stefan Mitrović. Stefane, ćao, dobar dan i dobrodošao. Ćao, dobar dan. Kako si? No, odlično. Ide pauza, pretpostavljam da si već relaksiran. Pa nisam još, imam još jednu utakmicu, pa posle te utakmice ima i reprezentacija, pa posle toga bit će odmora. Bit će odmora, naravno. Da. Kako se osjećaš sada, ili imaš tremu? Nemam tremu. Reci mi, jel imaš veću tremu sada pred kamerama i dok ovde razgovaramo ili na terenu kad izađeš da igraš u dresu Crvene zvezde? Da, iskreno rekao bih da imam više tremu pre kamere nego na terenu. Navikao sam na utakmice da igram moju igru, ali na kameru malo više imam tremu, pošto nisam puno bio na kameri. Pre toga, da, razumem, ali nema potrebe. Ovo je sada samo malo vruća stolica, a da. Posle te čeka pravi spektakl, jer danas imamo zadatak bukvalno da ovo što budemo radili mora da pršti. Ja mislim da ćemo mi to da ispunimo, apsolutno, jer ćemo danas da spremamo nešto veoma zanimljivo. Ja ću ti pomoći koliko bude mogla, ali sve na tebi. Okay, kapitanska traka je tvoja danas, ili može? Može, dogovora. Odlično. Tvoj san dečački je bila Crvena zvezda. Jel si ti, pre nego što si zaigrao u Crvenoj zvezdi, gledao utakmicu na Marakani? Da, pa san mi jeste bio da zaigram za Crvenu zvezdu i nikad nisam gledao utakmicu Crvene zvezde kad sam bio mali. Ja sam živeo u Kanadi skoro ceo život, pa nikad nisam imao prilike da gledam zvezdu na uživo. Gledao sam i stalno na televizoru sa drugarima, sa familijom, stalno smo navijali za zvezdu, ali nikad nisam gledao uživo zvezdu na Marakani. I kad si gledao, je li ti bilo ono kao to je to, ja hoću to da budem, ja hoću da igram u tom dresu, kako si se osjećao? Jeste, uvek mi san i cilj bio da budem profesionalni fudbaler i sigurno da Crvena zvezda mi je bila taj klub gde bi teo jednog dana da igram i ovo leto se to ispunilo i jako sam srećan zbog toga. I došao si onda u Crvenu zvezdu. Jedan dečački san si ispunio. Kako si se osjećao posle prve utakmice? Pa prve utakmice je bilo stvarno fenomenalno. Dao sam gol na debiju, ušao sam na poluvreme protiv Mladost Lučani. Dao sam tu gol, pobedili smo tu utakmicu i nije moglo bolje da se uklopi. Da, i onda posle toga, s kim si podelio te utiske? Jel si odmah javio porodici, prijateljima? Šta si im rekao tada? Pa sigurno, prvo sam se javio moj porodici, sa ocem, sa majkom, sa bratom. Oni su bili prvi što smo se čuli posle utakmice i za njih to isto bilo stvarno veliki dan, veliki trenutak i stvarno ponosni na mene i ja na njih. Tvoji roditelji su u Kanadi, odnosno otac je tu, majka je i dalje u Kanadi. Kako prate tvoje utakmice? Pa sigurno, otac mi prati, dolazi na svaku utakmicu uživo da me gleda kad može, kad je u Beogradu, samo ako nije negde baš daleko, ali i tad dolazi da me gleda, da mi da podršku. A majka mi gleda na televizoru kad god može, ona isto ne propušta utakmicu i kad ona dođe na leto, oni me isto gledaju uživo. Da li se družiš sa igračima ili imaš društvo van fudbala? Jeste, stalno se čujem sa roditeljima preko telefona, znači nema tu nikakve probleme u vezi toga, ali sa drugarima družim se sa igračima iz ekipe. Rekao, izdvojio bi Vasiljković. Vasiljkovića nemamo, ali mu ko zna, Bože moj. Dovešćemo ga. Čekaj. Sa Strahinjom, verovatno. Da, Strahinjom, Rakovićem, Nikolić, Motika, Stanković, Leković. Sa više ovim mlađim igračima se družim, ali i dobar sam odnos i sa starima. I sa starima. Da. Kako ta hijerarhija izgleda onda u slačionici? Jel stariji
ono, imaju glavnu reč i vi mlađi sve morate da slušate ili postoji malo demokratije? Pa nije demokratije, naravno da slušamo starije kada nam nešto kažu, znaš, to je poštovanje, ali tako. Da, a recimo sa kim od starijih igrača najviše razgovaraš kada ti treba neki savjet i to? Pa sigurno bih rekao Milan Borjan. On mi je stvarno dobar prijatelj van fudbala, rekao sam komšija iz Kanade, imamo stvarno dobar odnos i šta god mi treba ili nešto, on uvijek tu za mene i uvijek mogu da računam njega za bilo šta. Ali postoji nekad neka grdnja kad nešto loše uradiš i neka kazna? Pa nema neka kazna, nema. Nema ništa. Znači potpuno jedna porodična atmosfera. Jeste, jeste. Baš lepo. A sa kim si u sobi kada si u karantinu? U karantinu sam s Rahinja Iraković. Sa Irakovićem. I kako se slažete onda u sobi? Ko je tu glavni? Glavni, rekao bi ja sam glavni u tu sobu. Ti si glavni? Ja sam glavni, da. Pa... Znači ti određuješ zadatke ko da. Ćeš sada radi? Ja ga možda više, znam najviše posle Borjana. Igrali smo zajedno i u mladu reprezentaciju i tu smo se upoznali. I stvarno imamo dobar odnos, stvarno dobri smo drugari. I u sobu s njim uvijek je zanimljivo ka njega u sobi. Kako to izgleda kada recimo imaš neku utakmicu i onda ta dnevna rutina, moraš da legneš na vreme, kako to sad ide? Pa jeste, imamo stvarno raspored, da je bilo jako težak raspored, igramo na skoro svaka tri dana, nemamo puno vreme za opuštanje, a rekao bi, znaš, imamo karantin pre svake utakmice, znači mi smo u hotelu pre svake utakmice, dva po tri ponedeljno smo u hotelu gdje spavamo svi zajedno, gdje smo uvijek u fokusu, gdje smo, znaš, gdje nema, kako bih rekao, zjecije, znaš. Znači, potpuno imate režim jedan, to se prati, ne odstupate od toga. Jeste, jeste, imamo taj plan gdje moramo u 11 u sobama. Jel u 11 kad uđeš u sobu zaspiš u to vreme? Pa ne zaspim u to vreme. A šta radiš posle? Pa na telefonu gledam TikTok ili pričam sa Irakovićem, gledamo televizor i tako. Dobro. Ti si ove godine debitovao i u reprezentaciji, seniorskoj reprezentaciji Srbije. I kada si dobio poziv, da li si ga očekivao? Pa iskreno nisam ga očekivao ovoliko brzo. Da posle dva mjeseca u Crvenoj zvezdi da ću dobiti poziv da zaigram za A tim Srbije, to nisam očekivao odmah. Očekivao sam jednog dana možda da ću igrati za Srbiju A tim, ali nisam mislio, kako sam rekao, ovoliko brzo da ću postignem taj cilj. Kome si prvo javio kada si dobio poziv iz reprezentacije? Pa, sećaš? Tati sam ovo. I šta ti je rekao? Pa bio jako srećan, skakao tamo. I kada si odigrao prvu utakmicu, to je bio tvoj drugi dečački san. Ti si i drugi dečački san odmah ostvario ove godine nakon Zvezde. Jel si sve o sebi rekao, čoveče, pa to je to? Ili kako si se osjećao? Pa stvarno, to je neki osjećaj da ne mogu da objasnim. To je stvarno nevjerovatan osjećaj da dva cilja i sanje što sam sanio kao mali i da mi se ostvarilo ove godine. Sigurno ovo mi je možda najlepša godina u životu i uvijek imam neke ciljeve da hoću da nastavim da guram još jače, da pokušavam da napravim još neke ciljeve i da ostvaram. Koji je sljedeći ili hoćeš da nam otkriješ? Pa to su neke stvari da se ne priča, to kad se desi, desi se. Jel si sujeveran? Misliš ako nam ispričaš sad da se neće ostvariti? Pa možda, možda. Pa dobro, ajde da nam obećaš onda kad ga ostvariš da mi kažeš da je to bilo to. Može. Može? E, dogovoreno. Može. Sve smo se dogovorili, ja mislim da je sada vreme da ispitamo tvoje kulinarske sposobnosti, zbog kojih si zapravo ti danas i ovde. Reci mi, jel inače kuvaš? Pa slabo kuvam, iskreno. Ali imaš neko predznanje u kuhinji, dakle. Imam, da. Dobro, sada ćemo da vidimo kako to Stefan kuva i ništa, uživajte u nastavku naše emisije. Dragi naši zvezdaši, ja sam ovdje dobila pojačanje u kuhinji i mogu da vam kažem da se nalazim u fenomenalnom društvu. Pored Stefana pridružio nam se i šef kuhinje predivnog restorana Sport u kojem danas kuvamo, to je Miljan. I on će nam danas pomoći
čisto onako radi reda, da se mi ovde možda slučajno ne povredimo, ali ja potpuno verujem Stefanu. Rekla sam ti da sam ti kapitensku traku prepustila danas u kuhinji. Tako je. Tako da, šta ćeš nam danas spremati? Spremit ćemo danas vojvođanski steak. Wow, pa to stvarno zvuči komplikovano. Jel jeste? Pa vidjet ćemo. Nije baš. Nije baš, nije. Mi ćemo sada da vam kažemo šta vam je potrebno od sastojaka za ovo jelo. Hoćemo zajedno da ispričamo ili ćeš sve tebi da prepustim? Pa možemo zajedno da ispričamo. Možemo zajedno, ajde. Dobro, imamo meso. Da, imamo to ovde sira. Dobro, imamo kačkavalj. Da, imamo papriku ovde. Da. Imamo pršutu. I pršutu, da. Da, i imamo za dopunu, jel' tako? Miljane, mućkalicu, pomozi malo, pomoć prijatelja. Dakle, za mućkalicu imamo paradajz, papriku i luk. Inače, luk koji ne voliš da jedeš, jel' tako? Ne volim to. To ćemo danas možda da izbacimo, ali u suštini to je ono što vam je potrebno za ovo jelo. Koliko, evo da pitamo sada šefa kuhinje, koliko nam je potrebno vremena da se spremi ovo jelo? Pa oko 10 do 15 minuta. Da se ispeče i da se servira. To je vrlo jednostavno, je li tako? Da, jeste, za ovakvog majstora. Onda ćemo da počnemo, da ne gubimo vreme. Ti ćeš malo da nam objasniš šta prvo radimo. Dakle, svinjski file. Svinjski file. Znači, nož uzmeš i rasečeš ga. To, polako, samo stavite. Tako, samo da se ne povredimo. Da, odlično. I pažljivo ćemo to, evo, Stefan to već odlično radi. Si vežbao nekad? Pa, ponekad. Jel inače kuvaš? Slabo kuvam, ali majka me uči. Aha, i ko bolje kuva, ti ili mlađi brat? Sigurno ja kuvam bolje od mlađeg brata. Sada ćemo uzeti najlon. Znači, sad stavljamo najlon preko mesa. Čekaj. To. E, ovo ćeš sigurno dobro da odrediš. Da raširimo, stavimo. Kako je ovo? Tu. Preklopimo, tako. Preklopimo. Ovo je, pretpostavljam, tvoj omiljeni deo u kuhinji. Pa jest. I sada lupaš. Jako? Ja, onako. Prilično. Malo jače, slobodno to. Mora da ga otanjimo lepo. Opusti ruku kao i nogu kad opuštaš ispred kola. Može slobodno još jače, malo. Tako. Super. Ja bih ovo ocenila već kao odlično. Moramo da ga raširimo lepo. Ja jedno čekam ovo da probam. Super. Još. A inače, jel imaš neki svoju ishranu koju moraš da... Onako, režim ishrane koji poštoš ili... si opušten. Pa nisam toliko opušten. Nemam neku ishranu gde moram da pazim, ali probam da pazim šta jedem, da ne jedem previše slatko, da se gojim i to, ali pa generalno jedem sve. Jedeš sve? Da, probam da izbjegavam malo. Nemaš nutricionistu recimo pa da on odredi neke sastojke i to? Pa imamo Rajke u Crvenoj zvezdi gde nam pomaže, gde nam kaže šta treba da jedemo, koliko treba da jedemo. I pokušavam da ga slušam koliko mogu da... Da. Znači ne slušaš skroz, a? Samo gledaj samo ivice da otanjiš okolo. Ovo Rajke bude gledao, onako lepo, da može da se lepo... Da, staviš tako. Možeš još malo da ga povučeš ka sredini. Odlično. Može. Odlično. Tako, sad i sa druge strane isto ga preklopiš. Ovako, to. E, tako. Tako. Super, sad papriku možeš. Isto tako malo da raširiš. A kad ti žive u Kanadi, jel si jeo srpsku kuhinju ili isto na sredinu možeš. Ovako, to. Sigurno srpsku kuhinju. Majka mi stalno spremala naše. I šta ti je, koje je ti omiljeno bilo jelo tamo? Omiljeno jelo? Pa volim musaku. Musaku? Musaku, da. Stvarno? Da, majka mi pravi možda najbolju musaku. Pa mora, to sledeći put moraš da spremaš. Pa hoću, može. I sada tako staviš, isto kao sir što je stavio. Dobro. Sad ide pečenica. Da, to je svinjska pršuta. Tako. Mi smo ovo sve pre nego što smo... I sada zamotaš sa najlonom sa jedne strane pa sa druge. Da ga preklopiš. Možeš i sa najlonom, lakše će ti biti. Ovako, jel? Odlično, do pola, tako da stisneš. Do pola, da. Bravo.
sada možeš izlupaš. Uklapao sam ove obe strane, pa malo sad za... Srola, da. Možeš. Slobodno malo jače lupite krajeve. I ćemo da opet prebacimo, da ih da izdalepimo, da zatvorimo. Sad otvoriš tu stranu. Dobro. Super. Ovo izgleda fenomenalno. S jedne i s druge strane, ja tako. Znači, možeš i sa nailonom, a možeš i tako. Bra. Tri puta ću reći. Ovo, to je malo stvarno. Samo. To je to. Samo. Meni ovo super izgleda. Ovo. Dobro. Opet udaram. Mi je drago što... I tako, ne moraš sad i sa druge strane. Isto tako. Možeš sa nailonom, možeš i... Odlično. Tako, ja. Bra. Ali Stefan se toliko skoncentrisao da ja sad i da ga pitam nešto, on mi neće da govori. Sada možeš da ga serviraš lepo na ova, da ga uzmeš u ruku, proizvod. Bravo, ne znam kako ti bacim kosku, ali ajde ovako, ovo je super. Svaka čast. E, sada nam je ostalo nam je seckanje za mućkalicu. Za mućkalicu. I ovdje imamo jednu problematiku, a to je ko će da secka luk. Da li ja ili Stefan, i mi smo se dogovorili da pošteno to odradimo tako što ćemo da odigramo igru papir, kamen, makaze. Može? Može. Ajde. Papir. U tri dobijene ili jednu? Može. Kako ti kažeš? U jednu. Ajde u jednu. Ajde. Ajde. Papir, kamen, makaze. Joj! E, gotovo! Sve pripremili, kao što vidite. Stefane, ajde prvo ti oceni, kako ti se ovo čini? Pa na oko, meni se čini da je odlično. I meni se čini da je mnogo dobro i jedva čekam ja ovo da probam. Hoćemo odmah da degustiramo. Može, može. Ajde. Čekaj, kao, ajde, ja ću da uzmem ovaj deo. Može. Ja ću ovaj. E, ovaj krompir mi se sviđa, njega si baš, boga mi, dobro spremao. Krompir, a? Da, da. Dosta si ga dugo i kuvao. Krompir je... Je lukus? Desetka. A meso... Ja bih dao 10 od 10. Ja bih dala 20. Ja, može? Može, može. Ja mislim da je ovo super. Ja mislim da je Stefan pokazao da je odličan kuvar i da u suštini ako ikada bude odustao od fudbala da ga ovdje čeka siguran posao. Šta ti misliš? Pa slažem se sa tobom, stvarno mislim da sam odradio sjajan posao danas. I ja isto i čestitam ti na tome, svaka čast. Hvala. Ništa, mi ćemo da nastavimo da degustiramo i da pojedemo sve, a vi gledajte i sljedeću emisiju Ukusi zvezdaša i do tada veliki pozdrav. Ćao! To je najbolje. Bravo! Bravo! Ja bih stvarno ovo pojela.